Ja bih rekao da nije ni da nisi ni ti ni Šabanoti taj problem nemate. Ti si se dobro snašao, praviš dobru atmosferu, imaš najbolji kontakt sa svima nama, svakog si dodirnuo srce, svakom si objasnio svoju situaciju, želje, prošlost, budućnost, sve je bilo kako treba. Ti si jedan super lik. Nemoj da jadikuješ. Budi jak i neka ide sve po redu. Neka mu je slava i milost. Šabanoti također pokušava ujutru da mi pomogne sve. Prvi ili drugi je posle Bojane koji ustane jedini sa mnom ujutru, dok svi spavaju i odmaraju od dugih noći. On pokušava, iako je lost in space. Čovjek pokušava. On gleda mene i ovog Cinkaroša, balerinu, kako idemo tamo po vodu i kaže, stane ovako na pola, pa se vrati, pa kaže, pa kaže druže, a ja sam znao da je on htio da ide da i uradi to isto koji mi. Ali je trebalo da mu se kaže da ide s nama po vodu. Nema veze, slušaj. Ali kad sam ti ja rekao, ajmo brate da išamaramo ovaj pod regionarski, menjao si mi vodu, besprekorno si sve učinio i bio si mi pri ruci. Ja smatram da se nije snašao onaj ko najmanje radi na farmi ovde. To sam ja. Realno jesi. Jesam, neću slušam gazdu koji za mene me uvredio. Hoćeš ti da slušaš nekog ko ti naređuje i ko te uvredio? A? Prvo mi daj odgovor. Daj mi odgovor. Morao bi u ovoj ovde situaciji da. Ali napolju sigurno ne bi. Daj bre, ja sam ista i napolju i ovde. Pa to onda znači da si dvoličan. Imaš dva lica, za napolje i za ovde. Otkrio si se sam, brate, narod sluša. Slušaj, Majo. Pa ja ti kažem. Majo, ti si napolju drugačije i bolje, ja te ne... I onda sada nešto ovde se praviš, igramo se. Ja te volim, ja sam te na uvredu i ujutro spoljubio u čelo. Nemoj da me ljubiš u čelo kad si me ogovarao. Ja ću tebe poljubim u čelo i... Da te pitam nešto, a u tvom... Šta znači u zatvoru i u podzemlju kad nekog ljubiš u čelo? Pa... Dobro pitanje. Oprasta se od njega. A je li tako? Tako je. Ti si rekao da... Sa željom da ga ne vidiš više I nikad. opraštaš mu. Sve živo. Meni opraštaš. Tako je. Ti si mene ogovarao, ja sam tebe hvalila i u lajvu i u... Ja sam vaspitan po Bibliji. Udrite me, ne znate šta činite. A što sam ja tebe udarila kad si ti mene ogovarao? Pa nisam ja više od Boga. Ti si rekla, ja se tebe ne bojim. Ja sam ti rekao, ti nemaš potrebe mene da se bojiš. Pa jesam ja tebe ogovarala ili ti mene? Ja nikad ni jednu ženu na svetu ne bi tako ne udario. I zašto bi se ti mene bojala? Mene treba da se boje na spisku celog života. Bravo, a ja sam došla u oči ti rekla šta mislim o tebi. Ja sam rekao... A ti nisi meni u lice rekao, smaraš me, hoću da spavam, nego si došao Miliću i ekipu i Zvezdana i Novicu da zasmevaš pričama, da je animiraš, pa pričaj o sebi i onda ih animiraj time kako si ti smeš. Pa ja mnogo dobro animiram celu farmu ovdje i to mi je cilj da vas animiram. Čekaj bre, ja sam ti u 6 ujutru kad sam te ispratila na spavanje rekla nemoj da me izdaš i da me ogovaraš. Malo više ne bi imala snagu da brbljaš. Pa neću da radim kad neću da slušam gazdu koji mi psovao mrtvu majku bre. Dobro, to nije u redu što radim. Pa onda nemoj da ga braniš, ni ti nemoj. Šta obrani mene? Pa ja raspravljam s njim, Zvezdane, ne obraćam se tebi. Pa šta sam ja tebi naredio da sada radiš? Nikog sa kojim sam se posvađa, ne, ja pričam njemu, nisam rekla da si me ti nabedio, nego neću da slušam nekog ko me uvredio. Znači, svako ko me uvredio i ko se nije izvinio, a nikog od vas nisam ogovarala, nego sam i tebi u lice rekla i rekla sam sram te bilo što si me vređao, a do 6 ujutru si sa mnom raspravljao na sve teme. U lice sam ti rekla, u oči, a ti si dok sam spavala u Radetovom krevetu na verandi 20 minuta pričao o Maji Nikolić i smejao se.
I glumio mi do 6 ujutru prijatelja. Ja tebe treba da poljubim u čelo i da ti oprostim. Ti, Majo, sve lično prihvataš. A ti kako prihvataš? Ja? Kako ako ne lično, nego kako? Ja sam za vas, znači za vas sve ovde, kako vi hoćete. Eto, kako vi hoćete. Jesi nervozna, ja ću da te razumem. Jesi luda, ne razumit ću te. Jesi tužna, razumit ću te. Kapiraš? Ja ne pridajem značaja tvom srčanjenju ili neću. Samo mogu tvojim tužnim emocijama. Dečko je zaplako za ocem. Ja nisam mogao ništa drugo nego da ga tešim. Tako i ti. Poljubio sam te u čelo i kažem ti, ajde, praštaj, budi normalna, budi onaka kakav, samo normalna. Jer kad izađemo iz linije i odjemo, objašnjavamo celo večer. Stvarno sam ispao grešan prema tebi jer sam te ogovarao, a 3 dana sam ti glumio prijatno. Jesi me ogovarao, dajem reč. Imaju snimak šta si pričao o meni i posmevao. Nisi se zezao jer ja nisam bila prisutna. Ja nisam bila prisutna. Šta je ovdje? Rekao je Maja je najbolji. Kontradiktorno. Ok, sedi. Rekao sam Maja.